Bok svima, ja sam Emma. I ja sam Patricija. I dobrodošli na naš kanal. Evo nas nakon 100 godina, nakon mini pauze, back at it again, doslovno. Sa vašim najdražim serijalom, a to je... Komentiranje trendova. Trendova. Uglavnom, šta se to sad nosi trenutno u ovom periodu, ćemo vam danas reći u ovom videu i reći neke svoje opinion o tome. Mišljenja, da. Prvi trend su one torbice koje se... Ne znam kako se to zove točno. Fanny pack. Fanny pack. Ja bar mislim. Mi ga zovemo na naški pederuče. Da. To je ono što se nekad nosilo kao... Struka. Ako struka, di bi vam inače bio kao remen. Da. I to su one male torbice u kojoj vam doslovno stane novčanik, ključevi, mobitel. Da. Ali oni su se počeli nositi kao obične torbice, to jest onak preko ramena. Mm-hmm. Da li onak, postoje onak sporty, kao neke malo više na sportsku stranu, neke su puno više fancy, neke su, da, uglavnom. Da li se meni to sviđa, iskreno ne. Da li bi to nosila, iskreno ne. Ja više... Gle, realno, ja više volim torbice koje su elegantne, koje možete staviti preko ramena, koje su za izlazak. Ovo tu mislim na halj, ovo je super onaj stil street fashion sa hudicama i to. Ali kad ideš van, ja baš to na haljinu ne bi obukla. Ma nikad, na haljinu ne bi, to se nije nosi na haljinu. Ovako, ja mislim da ja nisam dovoljno odvažna da bi ja to ikad obukla trenutno. Ja se nadam da ću jednog dana imati takav stil da ću obući bilo šta god se nosi. Da, šta se nosi. I da ću to moći sfurat. Mislim da ovo ja iskreno ne bi mogla isfurat, ali da mi na nekim kombinacijama fora izgleda da. Je, fora mi izgleda, mislim, fora mi za, nije mi ono ružno, ali ja ne bi to iskreno nosila. U sljedeći trend su vam one hlače. Latex. Latex hlače u koje se jedva uvučete. Da. Ja mislim da se ne uvučiš jedva, one ti imaju iznutra drugčiji materijal. Imaju, da, imaju one, ali opet nisu ti one rastezljive. Prvo nisu rastezljive, drugo onak, joj kad se onak čuje. Joj kad hladaš onak lijepo, to je svi mogu čuti da nisi. Da. Ne možeš se izgubiti. Da, uglavnom latex. Latex hlače su zapravo sad trend, ali ima i latex onih haljina i majci i sve onih kompletića. Onak cipele će uskoro uraditi. Da, sve je tako jako glosi, mislim da, evo meni iskreno ova tipa kombinacija. Meni su ti super te hlače. Meni je ovo jako lijepo. Meni su ti super, ja bi si ih kupila, ali meni cira kaj se čuju. Mislim da su neudobne. Neudobne su. I znate, meni su čak bolje šosevi takvi. Da. Jer se u njih lakše uvučeš, a... Da, ali hlače su mi, znači preporava. Preporava su mi i crvene su mi dobre. Ja, pod crvenom. Ne, meni su super, te hlače ja bih nosila, lajkam. Nešto što se u zadnje vrijeme nosi... A to je animal print. Znači, da sve. Dakle, ljudi, šta se dogodilo? Znači, u zadnje vrijeme svaku drugu osobu koju vidim ima haljinu sa zmijicom, sa leopardom, ima, ne znam, šos, hlače. Majice, one marame, sve cipele. Kako ljudi kombiniraju, imaju zmija majicu, leopard šos. Da. A ne, mislim, realno, leoparda nikad ne bi nosila, leopard mi je baš ružan, ali ova zmija ovako, evo tipa ova haljina, mi je super. Da, meni iskreno ovi animal printevi, što više vidim kombinacije različitih ovih, kako su ljudi to isfurali, mi se sve više i više sviđa. Iskreno tipa ovaj šos, mislim da se tipa na neku majicu i neke lijepe cipele i torbicu, ja mislim da bi se ovo mogli isfurat, baš bi bilo jako lijepo. Znaš kaj ti je, moraš znat nosit nešto. Jer ako ti si to obukla samo reda radi, ti će izgledat katastrofa, ali ako ti to znaš nosit, to je druga stvar. I onda mi se sviđa. Tipa bez ovih tajci dolje, da, meni se animal print iskreno sviđa. Da. Aj mogla, zmijski mi je puno ljepši, ovak kad je na sivo bijelo, puno ljepši. Ali ovak leopard kad je isto tak neka haljenica, meni je to. A mogla bi, da. Top. Predzadnji trend, imam malo nešto za noge, to su tenisice koje su sad jako moderne, uvijek šta imam puno primjera. Sam našla uglavnom po uzoru na Balenciagine tenisice. Triple S sneakers se zovu, uglavnom svi dućani rade po njima. Nisu te Nike-ice isto, te onako popularne, ne. One od Kylie, da, ali svi rade na tu foru zbog Balenciaga. To su one onak ogromne, baš onak izgledaju jako veliko na nozi i šarene su, imaju one
Tako kao valovite, cijele. Da imaju onak puno ovih kao džonova. E, onak baš imaju dosta džonova i toga svega. Evo, ja znam da ovaj... ćete vi sasvim misliti da sam ja retardirana, da ćeš ti misliti da sam ja retardirana, ali meni su ove crne Balenciaga ili još bolje ove bijele, jedne najljepših tenisica koje sam ja ikad vidjela u svom životu. I da ne koštaju $900, već bi bile moje, ali ove mislim da si mora malo neko duže vrijeme štediti za to da bih si kupila. Ako ćemo iskreno, nisu mi ružne, ali ih ne bi obukla zato što bi na meni izdale ogromno. Dobar, da, mama snima, to je tak, ti treba mnoga izgleda glomazno. Meni, ispočetka su mi bile jako ružne, ali što više i više ljudi ih nose i što više onak tipa, na jako fora kombinacije se mogu izvest, to više mi se sviđaju. Ove crne mi nisu lijepe zbog ovog crvenog, ali bijele su mi jako lijepe. Meni se ne, ne, ali, da. Mislim da su to tipa prve cipele koje bi si kupila nisu, ali... Da imam novaca, tj. Da imam novaca na bacanje i da mogu kupovati cipela koliko hoću, normalno da bi si ih kupila. Ne, ja baš ovaj da mogu izabrati onak 4 tenisice koje bi kupila, kupila bi te, izice i onak Stan Smithice. Kaputići, to sam ti htjela reći baš, oni Teddy kaputići, da. Dakle savršeno. Mekani, znači preslatki su, ja sam imam slovi na Zarinoj stranici. Dakle, nešto najslađe sam ja vidjela, uvijek, ovo je više na neku sivu poru, ali uglavnom uvijek su onak smeđi. Smečkasti, da. Da, znači predivno. Toliko su ljudi, slatki. Toliko su mekani, onako medo izgledaš. Da. To bi bilo to, nadam se da vam se ovaj video svidio, a uglavnom u komentarima napišite koji od trendova se vama najviše sviđa. Da, uglavnom općenito kako mi se sviđaju današnji trendovi i nemojte zaboraviti ovom video dati jedan veliki, veliki like. Tako je. I da, ako želite još dijelova, pišite vam dođe u komentarima. Tako je. A mi se vidimo u nekom... Prebacite se na naš kanal. Prebacite se na naš kanal. Da, i vidimo se u nekom od budućih videa. Tako je. Bye!